Zahvaljujući vladi Srbije, premijeru kao i državnom sekretaru Draganu Stevanoviću, Jumko je stao na noge, rekao je na godišnjoj konferenciji za novinare generalni direktor Branislav Trajković. Jumko je poslovao pozitivno i 2016. godinu i nastavio rast, trend rasta od 2015. godine. Ugovoreno je trenutno posao za celu sledeću godinu, tako da sledeća godina će biti još jača i bolja za Jumko. Zahvaljujem se rukovodstvu Jumka, saradnicima, tačnije radnicima, sindikatu Jumko Spas. Zahvaljujem se isto rukovodstvu grada, gradonačelniku koji sa njima ima izuzetnu saradnju sad u procesu reorganizacije firme i poslaniku Bulatoviću. Sklopljeni su poslovi sa nemačkom i češkom vojskom. Sa engleskom je povećan obim poslova, a predstavnici ministarstva odbrane i policije Konga doći će kod nas u prvom kvartalu naredne godine. Potpisan je ugovor sa ministarstvom odbrane vredan 315 miliona dinara, kao i za proizvodnju 1 milion metara tkanine. Za 315 radnika sutra će početi isplata socijalnog programa, rekao je Trajković i dodao da su zarade povećane u proseku od 5 do 10%. O zaradama za narednu godinu već su počeli pregovori sa sindikatom. Već smo u pregovorima za povećanje, jedno već negde u januaru, januarska plata i već tamo početkom aprila ili krajem aprila da imamo još jedno povećanje. Za narednu godinu vrednost ugovorenih poslova je 1,5 milijardi. To je prostor da se Jumko uključi u dualno obrazovanje i da se zaposle mladi ljudi. Javit će se i višak poslova. Očekujemo da nam se pojavi višak posla. Mi to smo rekli da ćemo kooperantima da damo. To znači ovako, da sve serije koje nam standardni kupci daju, a manji su od stotina komada odevnih predmeta, da Jumko ne gubi vreme sa tim zbog velike linije i zbog velike produktivnosti, da imamo ostvarenje po radniku veće, to ćemo dati svojim kooperantima. Jumko u narednoj godini čeka i nastavak reorganizacije. Jedan deo će biti namenska proizvodnja, a ostali prostor oko 40.000 kvadrata biće dat u zakup. Skoro izvesno da će jedna turska firma uzeti u zakup 15.000 kvadrata.